Night. Grupa Kao Kao objavila je pesmu Šarada koju su i ekranizovali. Mi smo popričali sa momcima iz pomenutog sastava, otkrili su nam detalje sa snimanja spota kao i planove za predstojići period. Tu na usnama je trag što se ne briše. Grupa Kao Kao nedavno je objavila pesmu Šarada koju su i ekranizovali. Naziv benda nastao je sasvim slučajno i to pred jedan nastup 90-ih godina. Ime je nastalo sasvim slučajno pred jedan nastup tamo negde 90-ih. Trebali smo da nastupamo Inex, to je na Terazijama još uvek čuveni lokal bio gore na Spratu i gazda lokala, tadašnji šef je pitao kako se grupa zove da bi mogao da nas reklamira. Nismo imali još uvek ime i onda da se zovemo kao ovo, kao ono, ne znam. Ajde neka bude kao kao i tako je ostalo. A što se tiče muzičkog pravca kojim će ići, Marko odgovara. Kao pop rock, žanr neki. A jel imate zapravo sad neki plan? Pretpostavljam sama promocija sad ove pesme, ali za dalje, za buduće, jel možemo da očekujemo možda CD ili planirate single po single? Pa ićemo single po single, pa vidjet ćemo. Vidjet ćete? Da. Voleli bi naravno i CD jednog dana da se završi, da. Budim je, koga sanjam, ne ja ne smem da probudim je.